Ale evo, Aleksandar Stanović je sada rekao da odavno njegova ekipa nije igrala tako dobru utakmicu protiv tako kvalitetne ekipe kao što je Čukarički. Pa dobro, prvo da se zahvalim Saletu na čestkama. Nisam, realno ti kažem, nezadovoljan igrao svoje ekipe. Pokušavali smo da se nadigravamo sa Partizanom. Imali neke određene šanse. Odlika velikih ekipa kao što je Partizan, što oni svoje šanse koriste, mi to danas nismo iskoristili. Ali u svakom slučaju sam zadovoljan većinom što se tiče same utakmice. I ne mogu momci da pregovorim ništa. Znači, danas nismo pogodili, sledeći put ćemo pogoditi, ali mi moramo da igramo ovako kao što danas. Da probamo da se nadigramo sa najboljim. Kako se generalno tebi čini Partizan? Bez obzira što si sada na drugoj strani, ipak onako fudbalski gledano? Pa Partizan je jedna izuzetno takmičarska, disciplinovana ekipa koja ne umire puno nešto u lepoti, ali postiže vanserijske rezultate. I to je mnogo bitno, mnogo je teško biti u Partizanu i svaka utakmica je ovde život. Ti to valjda znaš, a znam i ja. Tako da sam prezadovoljan kako igra Partizan, kakve rezultate beleži, ja se nadam da će tako i nastaviti. Kada si saznao, naravno, raspored da Čukarički dolazi kao gost Partizanu, ti si profesionalac, ali ipak kakve su emocije bile? O čemu si razmišljao? O čemu si razmišljao kada si se autobusom približavao Homskoj? Pa dobro, iskreno ti kažem, malo sam se pripremao. Ja sam znao da ću to emotivno teško da proživim, jer ipak je ovo stadion i ovo klub gde sam ja proveo skoro ceo svoj život. I nikad u životu nisam sebe razmišljao ranije da će moći nekad da igram protiv Partizana. Ali eto, čim sam se opredelio za ovaj posao trenerski, i kada sam preuzeo Čukarički, znao sam da će jednog dana to moći doći. Meni je izuzetno velika čast i zadovoljstvo. Ja koristim ovu priliku, se zahvalim navijačima Partizana na fantastičnoj dobrodošlici. Mislim da su videli dosta toga u današnjoj utakmici od ekipe Partizana i od ekipe Čukaričkog. Još jednom čestitam Partizanu na pobedi i želim mu sve najbolje u budućnosti. Rekao si da si se pripremao zato što si profesionalac, ali ipak da li je bilo čudno kada si morao da skreneš desno, a ne levo, gde je Partizanova slučionica? Pa dobro, biće sigurno teško, jeste. Znači, ja sam uvek, dugo sam u Partizanu, dugo sam igrao, dugo sam bio kapitan, stalno sam išao u ovu našu slučionicu, našu, uvek kažem našu, uvek levo, sada sam prvi put išao desno. Ali dobro, to je tako, to je život, to je fudbal i eto, prošli smo. Ispraćali su te kada si odlazio iz Partizana i danas je mnogo ljudi došlo, jako je bilo hladno, samo 7 stepeni i orilo se, sala je samo jedan. Pa ja ponovo ti kažem, dajde da još ko zna koji put iskoristim priliku da se zahvalim navijačima. Stvarno sam, ja sam i očekivao da će biti ovako dobrodošli, sa stvarno imao uvek odličan odnos sa navijačima Partizana. I ništa manje od ovoga nisam ni očekivao. I ja sam, ponavljam ti, ja sam izuzetno zahvalan na svemu tome. Ja ovde već koliko 2-3 godine ne igram fudbal, ali dalje sam svim srcem uz Partizan i verovatno to oni i osjećaju. Evo poslednje pitanje, pošto znam da žuriš sa svojom ekipom. Kakav je vaš raspored dalje? Kako vidiš Čukarički u ovom periodu do kraja polusezone? Još jednom ponavljam, dobio si komplimente od Aleksandra Stanojevića za igru tvoje ekipe. Iako ti nisu igrali svi igrači, na primjer, Čovo Jovanović je povređen. Mi smo imali dvojicu igrača koji su povređeni, koji dosta znače u ekipi, Đoleta Jovanovića i Mija Ilovića, koji nije mogao da igra zbog kartona. Ništa, očekuje nas sledeći petak utakmica protiv Voždovca, ali jedna ekipa koja igra odličan futbal, koja pogotovo igra dobro na njihovom stadionu, na krovu, na veštačkoj travi. Mi ćemo se spremiti, ova ekipa Čukarička ide svaku utakmicu da se nadigrava i nadam se da ćemo imati sreće i da ćemo pobediti. Hvala puno i srećno. Hvala i tebi, Biđi. Ljubim ti. Ćao.